Ruski teniser Daniel Medvedev izgubio je živce posle izgubljenog drugog seta u polufinalu Australijan Opena protiv Stefanosa Cicipasa. Medvedev je dobio prvi set u tiebreaku, drugi izgubio sa 6-4, a onda je verbalno napao sudiju. Da li si ljut? Da li njegov otac može da priča posle svakog poena? Jesi li glup? Hoćeš li da odgovoriš na moje pitanje? O Bože, kako si loš. Kako možeš da budeš tako loš u polufinalu Grand Slema? Pogledaj me, tebi se obraćam, urlao je Daniel Medvedev.